Kako ubrzati metabolizam i u kojem vremenskom periodu nam on daje rezultate, da vidimo da li je sve ok i da li ima ishrana učinka na nas. Pitam, jer znam dosta ljudi koji su mršavili na raznorazne načine, pa sav taj gubitak kilograma koji su hteli vratili kroz par nedelja nazad. Hvala unapred, pozdrav. Nema šta da ubrzaš metabolizam, treba da živiš zdravo, da budeš fizički aktivan i to je cela priča. Šta imaš ti da ubrzaš metabolizam? Pravo se hrani na vreme da spavaš. Imaš kratku knjigu koja se zove Čudo izlečenja na sajtu zakonizdravlja.com, živi po tome. To je to.